Pomaže Bog gledaocima televizije Hram. Pozdravi iz Orahovca, iz Metohije. Danas je Veliki četvrtak. Tradicionalno se ovde šaraju i farbaju jaja, znači našarana voskom. To je ta tehnika koja je ovde tradicionalna kod nas. Evo, otprilike ovako izgleda jaje koje nije ofarbano. To je spravica kojom se to radi. Ovde možete da vidite jaja koja su samo našarana, a evo, već smo jedan deo i ofarbali. Eto, može da se vidi kako izgledaju ta ofarbana jaja.